Да. Вот ты видишь, ой, айкула. Нема тачки, нема дома. Эво я. Нека друг. Эво я овде, дочь. Дочь. Эво горе. Да. Како е то? То је обична айкула. Шта то може? Исто да живи као и све друге айкула. Неко. Evo ti je raža, evo je raža, vidi. Da, ajmo i, ajmo i mi tamo. I ona je ta majka. Da, ona mala. Nije. To je... Ovo je ovdje skalar. A kako je ona velika tamo? Ona što tamo leži. Odmara malo. Ovo je sojkula. Pa neka vrsta. Šta je bilo? Jesi uplašila? Jel to je sojkula? Ko je ovo? To je riba papagaja. Ona velika. Jeste. O, tu ima puno. Jao, vidi kornjaču, vidi kornjaču, vidi gore. Sandra, dođi vidiš kornjaču. Ajde vidimo kornjaču. Kornjače, ninja, tata, sjan, djan, djan. Nije to ta, ovo je morska. Za kornjača kanala. Jedno je tamo. Ajmo tamo ovdje. Evo je! Čekaj, ne možemo da se guramo preko ljubu. Djeci. Vidite kako je lijepo. Djeci. Ne mogu ja da se dihnem. Ma, dolazim!
digni nogice. Ali, gorna ti je da nešto kako ben, kako plače. Da, če bi se da... Molly.